Samo slušam na TV-u kako seru da može da se živi sa 500 evra mesečno. Da pitam nešto samo te ljude, jeste vi nekad izašli u grad? Znači ja da izađem u grad, u neki malo ozbiljniji klub, meni samo za separe treba 5 glava. I normalno neću sedim u tom separeju sam kao debil. Znači zovem 4-5 devojaka, računaj 70 evra ti je 1 gram belog, a ti usisivači, hvala Bogu, mogu da nabrljaju 10 grama za veče, i onda tako namrljani mogu da popiju za soma evra, brate. Računaj, znači 500 plus 700 plus 1000, to ti je 2200 evra, samo da izađeš jedno veče. Bukvalno ništa. Najosnovnije, alkohol, belo, kurve. I dobro, ajde sad, neću ti da izađeš 30 dana mesečno, ti izađeš petak, subotu, računaj 8 dana da izađeš, puta 2200, to je 17600. To je, znači, da daš sebi malo oduška posle napornog radnog dana ili nedelje, da se opustiš. 17600. A pazi, ne pričamo o nekim osnovnim životnim namirnicama. Znači, kad dođeš kući, moraš da pojedeš paštetu. Moraš da namažeš na leba, popiješ pola čaše mleka. Znači, ti bez 50.000 evra mesečno, a ti ne možeš da izađeš uopšte mesec. Mislim, barem ja.